Evo, Viktore, ja pričam sa tebi. Ja znam. On je pričao sve ovo što je rekao na klipu i meni. Pa je rekao da je on sad... Sad ću da ti ispričam. Evo, ja pričam iskreno sa tobom, ja nemam nikakav problem sa tom u ovom trenutku. Jako je ružno da priča takve stvari o tebi, bio je s tobom u nekom odnosu. Kako god da se ti ponašala i njegovi roditelji i tako dalje, ružno je to da se radi. On je rekao da je on sa tobom, valjda zato što ti znaš da spremaš hranu njemu, da mu mesiš, da i tako dalje, zato što imate taj seks i tako dalje. Pričao je da si jako loš čovek, da imaš to neko zlo u sebi koje on nikada u životu nije video. Pljuvao te je, znači, na sva usta. Dečko je iskompleksiran, ja ne znam, ja sam u šoku, iskreno, meni da je ovako nešto rekao, ja bi mu skočio na glavu sad i njemu i haos bi napravila ovdje. Majke mi, odvratno, odvratno, odvratno. Tako da, sve to što je rekao, pričao je i meni i to stalno. Ja sam uvek govorila da je nevređio, da je ružno priča tako jer mu je ona bivša devojka i da ne treba takve stvari da priča, ali on je to konstantno pričao, on je nešto ogorčen na nju, da li zbog tih stvari? Šta? Ja mislim, Alex, da je imao seks sa tobom da se ne bi više ni vratio. Pa naravno, kod Viktorije. Pa ne pada mi na pamet sa, ja, tak, sa takvim kvićvirićima, ja ovdje ja se razlačim. Nisam to radila ni prošle godine, neću ni ove. Dobro, kad bi ti neki pomutio mozak. Idemo dalje. Ništa ne čujemo. Šta se ne čuje? Da, da. Jesam, znam, znam, Kariću, čuo sam to. Ja bi mu na glavu skočila, znači, ovo. Ja više volim vas da citiram, da ne ispade da sam to ja rekao. kao da bude da su pametni. Mihiću, idemo dalje. Gledamo sljedeći videoklip. Mihiću.